Danas je veliki dan, a to je prepoznato, što je meni izuzetno drago. Ja moram da vam priznam da sam toliko uzbuđena kao pred neki najvažniji koncert u svojoj karijeri. A to je zbog toga što se polako, ali sigurno ostvaruje san najpre naših dragih studenata, čuli ste ih, to su naši cvetovi, to su talentovana deca, imamo ih oko 1000. Svi oni žele da ostanu ovde, žele da nastave studije, da se školuju u Srbiji, žele bolje uslove za rad koji će ovom prilikom, kako teče, dobiti. Oni ne idu u inostranstvo zbog nekog od profesora, jer mi imamo najbolji mogući kadar koji postoji. Mi imamo odlične nastavnike, van nastavu, ukupno 245 zaposlenih koji se trude da olakšaju studiranje svim našim studentima. Naši studenti, pošto smo mali, imaju svi ime i prezime, ne broj pod kojim se vode na fakultetu. Mi ih svi lično poznajemo jer se odvija individualna nastava i oni će, rekla sam gospođi premijerki, da je ovo mnogo puta obećavano fakultetu muzičke umetnosti, ranije muzičkoj akademiji, od raznih vlada i tako dalje, da se donekle došlo pa odustajalo. A ovo je prvi put da smo mi uporno govorili o nedostatku prostora, o uslovima rada, o snalaženju, da dajemo takve svršene studente koji predstavljaju Srbiju svugde u svetu, i ovog puta su nas čuli.